Šta radim, Feo? Pa evo, rik tamo a čekaj, da prvo kažem, dobro došli u onaj video. Nisam još to zaboravio. Još to si ne zaboravio, kako to ide? Ja po svog sjećam. Uglavnom, bit će zanimljivo. Biće. Dobro došli u novi video. Danas glumimo... Šta glumimo, Feo? Po pravilu, imam dobre felge, znam. Hoćemo aute sređivati malo, ono, tamo. Što hoćemo? Da pokažem prvo šta smo sredili, znaš, i šta ćemo srediti. Ja sam, na primjer, uzeo za početku ove felge. Pa gdje sačekaj polako, gdje žuriš, samo smo ušli u video. Pa dobro. Viđaj tem da... Koliko je ružan, gledam guza. Dobro, nije važno. Joj, vidi neba. Gledaj neba. Uglavnom, hoćemo pokazivati, nećemo. Nećemo još, prvo ćemo pokazati tvoje stare felge. Hajmo izvaditi, moramo, čekaj, koliko ćemo i Feo izvaditi? Ma jedno ćemo dovoljno da se više ne vrpamo. Ma ja, dovoljno jedna. Gdje ono sa šarama, molim? Ne valja ta je sa šarama. Gdje je šari u stvari? Dajmo onu s šarama. Ta je sigurno, ta je. Jel ta? Jes. Joj, vidio je u šari. Vidiš, ja se vozio na hurmašcama. Čovjek se vozio životom. Znači, felge gore. Još ti koliko njemu stojalo ove felge? A joj, to je bilo zmaja auto mali, to nije bilo nik sa mnom. Ja, malo kasnimo se već snimanjem videa, ali nema veze da sam sjetio ranije, mogo sam to uraditi. Pa ja sam to... A vidite sad felga, sire! Još uplige, kad nabacim... Ma nabaciš ti, on dobro nabaciš. One... Oh, šta je ovo nazad, Feo? To moram drugi branik malo sve topio, ali to tako mora biti. Dobro je, to tako mora biti. Ja sam došao samo da tebi donesem ovi plastika. Ja, ovi plastika treba na moj auto. Uglavnom. Hajde ti objasni, Feo, sve šta si ti. Ja sam ovdje ove felge zamijenu, stavio 17. Koliko su uložio? 17 maraka? 350 eura, si ne platio felge. Ja, kako su im šare? Šare su dobre, ali su gume loše. Ja. Ja sam ova krila da, ako u slučaju da ne mogu, da mi ne skući gdje kad ošnem po gasu, držim zemlju dole, prizemlju. Ja, morao bi ga malo u rikvar, gdje ga upali da ga čuju, De. Ali nemoj da im odu one plastike. Tablice sam zalijepio, to mora biti tako. Tako, upali da ga čuju malo. Dobro, ajde dosta, ajde ti malo nazad u rikvar. Šta je zamijeno? Ajde, izađi sad, možeš izaći. A dobro, vidimo, moć. Ne, šta da kažem. Ja. A što ne radi tručna? Pa, dobar mehančar bio, jest da sam koštu platio 700 maraka, ali to ne vidi. Ja. Uglavnom tablicu sam zalijepio, stavio ova krila anđela. S tablicom zalijepio, koga vidi u Ljubljani, evo zna ko je. I ova krila sam stavio, vidiš, prljevo, mada ćemo otići do prvone malo, vidiš, ja to uvijek ovako čistim. Ja. Vidiš, oda se nama obrše malo. Vidiš. Prljeva, ali auto mora biti čist. Tako je. Uzeo sam i neki spoiler, ovako. Hajde ga izguzi ga. Samo moram ga malo urediti. A dobro, nije to važno. Pazi te plastike, šta je to unutra, Feo? Imam bufer, imam 9 rezervnih guma. Važno je da nemaš prostora. Ovo se spoiler uzeo ovdje da bi to bilo... Vidite. Jest da ovo malo dole, to slučajno nekoga zguzio, ali nema veze. Ovo je čovjek udario, ali nema to veze. Ja. To je sve popraviti. Tako ti je to, mali moj. Imam bufer, imam dvoje patinka za roditi ovako. Ja. Imaš prvu pomoć na svijeru. Imam sine... Zar i to treba imati? I to sine otvori. Dobro, nije veze, nije to niko znati. Evo te, taj ti jeba. Unutra što sam uređivao stavio sam ove lampe. Ajde pali da vidimo. Da vidimo mi te lampe. Joj. Morat ćemo video koji je po noći ako imaš, znaš da ubacim. Ima, ti video, čekaj, imam i dalje ispija. Ja. Malo sliman sam. Vidiš, ja sam. Stisnem bijelu, on mi upali žutu. Jevo, sestru. Šta je ovo? Koji? A. To je sine za kosu prati. Za prati? Onaj, za frizur prati. Ja, tva, pomogu mi mali krug, da se čuje. Hajde, sad ćemo polako. Vidi cigara, ma nema veze, dobro je to. Ne, to je smeći sine ima u autu koliko god hoćeš. Bufer, bum. Da smo one plastike skilne sa gepom. Oj, baš, gdje je skin? Mogu smo izgubiti. Ne pomjeramo se. Gdje je guma? Ja sam jedini u Sloveniji koji goni 9 rezervnih guma sa sobom. Ja. Gorivo troši, nećemo pričati o tome koliko troši, zadnja potrošnja mu je sine. Koliko? 8,3, dobro. O, dobar si ti, šta je to? Joj, vidi lampica, aj nema veze, neću da ove lampice,
Pazi ovo, ja zamijenio košta, ovaj ABS još svijetli. Ja. I ovaj protiv prekozavanje. I senzor zamijenio i nismo očinu kompjuter da se restartuje. A zamijenio sve. Tako, feo. Vidite kako to seksi izgleda kad ženska uđe, jel tako, feo? Ne, to je za mene samo. Da, nećemo mi sad. Smo po fišlovu, da. Ja, po fišu ćemo krug, samo jedan. Da nas fišlo sjeti nas malo, znaš. Ajmo ovaj kamion. Ne, kamion, evo da kao. Evo krša, evo još jednog krša. Danas joj pozdravlja sa mnom, zato sam što vozim BMW. Ja. Jebene svjetlo. Znam, moji krugovi su ljepši nego ovi novi, šta je? Ja, logično. Hvala ti mečkom, baš se puta. Jež mali otrn, lipo. Joj, feo. Molim. Šta ima ovako za raju? Imam evo puno poruka. Oj, gdje imam kod piše. Ne Jedan se vidi. Jedan se vidi, ali... Ne mereš vidjeti, kaže, dobro te auto. Ko? Onako vam piše dobro auto, vidiš. To piše. Dobra. Jer govna. Piše dobro auto, zaljubila se. Gledaj sine, moraš doći, znači dole, samo zbog ovoga mjesta za slikanje. Gledaj ovo. Kako ću doći kad ja imam zadan? Ja ću doći po tebe, znači tvoje auto, vidjaj. Nije slika. Čekaj da mi fokusira malo. Čekaj. Jedno raketa ovog. Gle ovo. Malo slabo fokusira nešto zadnje vreme. Ali ova slika. Ma nema, vi ste moći. Imam ja, gledaj kako sam malo se okšćio, mislio sam to postao, nisam htio, zato što ti mi je rekao ti izbutala. Gle ovo. Pa mogu ja to baciti video da ljudi vide. Sad da imam, pa mogu poslati. Ja. Sad da imamo jejšev koji guz baci tako. To ti... Bolje mi se ukštije na ovim 17 km nek danjem 15 km. Pa zato što su ove gore nego one. Ne, ove su prave gume. Znači kad je suho gonj koliko hoš, ali kad padne kiša parkiraj hajkuj. Ja juče sine, znaš, nisam ja ni voćio pokušiš kako sam i namontirao. Verbali. Juče sine pade kiša. Ja krenula je sad to demonstrirat, to moraš, znači. Ja dolazim na rastuc, ovako dajem žmigalo da će desno, bukvalno ovo sam radio. Ovako idem, motam auto sve ode naprijed. Ješ, ti smo zajedno u parkingu, on nije naš gornji onaj, nema veze, sam ti pravo. Vidiš ove felge, ja sad mogu zamijeniti. Mogu bi njemu on to i ne zna. A jesu fine felge, pravo bi dobro stojalo. Bukvalno mogu... Aj, džaramo se. Hoću mijenjati da ni ne zna. Ja. Stavit ćemo ove sive, nema veze. Ma ja stavit ćemo ove sa sica, šteta ovi sa auto. Pazi, da nema nama ljudi sa sica, s nama... to je bilo... Gdje ćemo i se ovdje rikvar svako. Ja. Jer ćemo vam gorđe mora i tvoj stati. Kada odimo se sad. Mi ćemo vam pod ovo drvo biti ljepše. Ja, tako viš. Retrovizora ne moraš pratiti, znaš, imam ja parking senzor, vidiš. To je jedini moj BMW ima parking senzor. Nemoj izlaziti još da se ja malo poravnam. Dej. Znači ti si sve uredio za kakvu žensku kada je ovako malo, I onda kad dođe, ja sam dođem i kažem, skini se i izađi napad. Dobra. Moram ja sad jednu sliku, i staviti lagam kako je bio. Ja si da sutra radi bez duše sobu zbog lipa. Ja. A ja. Pa stavio sam ja story. Pa ne vidim. Tebe snimila i vidio sam se. Evo, oj, gledaj. Pravo ovo dobro, viđaj. O, jesam ružan krute, nećemo više to. Ko ti kupio iPhone? Moj babo. Gdje ne kupi i meni? Nemoj i tebi. Tebi će tvoj babo. Ali moje rezervne gume dominiraju. Jo. To je to. A uzmeš malo smanji svjetlost, bolje se vide. Čekaj. Dej, lizni je malo. Eto. Mislio sam ja, imam ja. Upali mi se 20%. Viđaj, sine ribi. Viđaj! Viđaj kako nas ljudi gledaju. To koji kurac više slikaš. Duc. Moram ja i bufer malo strići. Sad vidjeli kako, šta i zbog čega. Imam ja, ne zaboravim reći da ja imam i onaj uder što ide, samo ne da mi se to stavljati. Ja, nekako. Prvo isfuram ovaj fazon pa ću onaj. Pa ja, ali samo ćemo onaj. Znaš šta sam, mislim, pregovaram da kupim. V8 motor.
3.6 benzin B8, 8 koji pasim, 350 konja ima fabrički motor. Pa niješ ti to moći registrovati. Ne možeš registrovati. Mogu staviti, to ne moram. Ali ne možeš registrovati. Ubo se. Da se kupci ono priko i golf zakupu i zaštićimo i vozimo BMW zakladu. Aj, bio. Seks. Da, gdje Feho djava video? Neću djavati, čekaj, treba montirati te blip. Oj, sine. To djavati. Nema. Podjavit ćemo ga sad i onda ćemo drugi video moj. Dobro, nemojte, samo da mi ko skine ove moje felge, jer bit će balaja. Jako se skupe, samo sam ih kupila. Ćao. A da kažeš lajkujte, šerujte, a? Lajkovat će oni logično, zato što sam ja tu, znaš, vidiš. Ja. A, jebote, život, ja sad isprljoj. Sad ja, nema veze. Daj golfa ružnog kabrija, jebo ja. Mašina. Ništa vidio nisam. To nije važno. Mogu smići šta pojesti? Pa dobro, to će mi ići u kući, mama koji će ja kupio pašteta, joj. Dobro, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, jebo sve ja zaboravio pričati. Bukvalno. Joj, ne, mogu ja ovako. Ima takav strik za šlepanje. Jebo moje kje su visoko. Dobro, glavno. Oro ja njivu. Uglavnom ljudi, lajkujte, šerujte, subscribeujte se. Ne može bez telefona. Pa jeb ga treba odgovoriti na poruke. Ali, haj čao.